Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, vi gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moja gošća je velika Mirjana Bobić-Mojsilović, dobroveče. Ćao. Dobroveče, dobrodošli u moju emisiju. Ja obožavam kad ste kod mene u emisiju. Koliko sam puta bila kod vas? Dva puta. Ovo je treći put. Ovo je treća sreća. Tako je, treća sreća. Kako ste mi? Evo, malo mi je nešto muka, malo me boli glava od ovog promjena vremena. Ja sam klasični meteoropata. Kad se ovako mrči vreme, hoće kiša, neće kiša, tad mi je ponekad malo mutno u glavi, ali razbistrit ćete mi vi. Ajde, trudit ću se. Trudit ću se da vas ne iznerviram, ako ništa drugo. Gledam oko, pripremam se za emisiju, sad je kao Mirjana Bobić-Mojsilović, pa kaže ispod jugoslovenski pisac. Jugoslovenski pisac, stvarno? Pa ja jesam jugoslovenski pisac, ali naravno prvo srpski, zato što sam... Ne postoji jugoslovenski jezik, postoji srpski jezik. Prema tome je srpski, ali apsolutno i jugoslovenski pisac, jer se moje knjige čitaju svuda diljem bivše SFRJ. I preko, naravno. I preko, naravno. I sad je upravo večeras u Rijeci predstava, je li tako, ako se ne varam, je li tako? Večeras je Poslednja šansa. Poslednja šansa, to je moja komedija, monodrama u kojoj igra maestralnu ulogu je napravila Suzana Petričević i ta predstava se igra već jedno 6-7 godina. A šta je lepo, pre 10 dana je u Zvezdara teatru bilo 20 godina od premijere mog pozorišnog komada Suze su okej, pa kako? Nažalost, nisam bila tog dana u Beogradu, bila sam u Kozarskoj Dubici, tamo sam imala moje veče. Ali me je zvala Tanja Bošković, koja je zvezda te predstave, već toliko dugo godina. I onda mi je rekla da je aplauz bio ogroman, da ona prekinula aplauz posle predstave i publici rekla 16. marta 1999. godine je bila premijera ove predstave, a 24. marta je trebalo bude prva repriza, koja je odložena zbog bombardovanja. I onda je rekla, ja igram ovo skoro 20 godina, zahvaljujući Mirjani Bobić, koja večeras nije ovdje. Koja nije. Tako, lepo, mislim, divno, da. Ne, stvarno divno. Ta predstava je potpuno fenomenalna. A ja sam je gledao prvi put na sceni, maloj sceni Narodnog pozorišta. Da, da. I to je bilo prvo, jel' tako? Raša Pavlović, da. Tamo se igrala 2-3 godine. I onda je, naravno, skinuta, zato što je bila najgledanija. I posle nekoliko godina, ja i moja producentkinja Maja i Tanja, naravno, obnovili smo predstavu, smanjila sam casting. U Narodnom, u prvoj verziji igralo 9 uloga ili 10, a sad imamo 4. Da bi predstava mogla da putuje i da bi mogla da bude zapravo izvedena i na manje zahtevnim scenama. Tako je, tako. I imamo predstavu Svlačenje, je li tako? Imamo Svlačenje, imamo, ko... samo kažem za Poslednju šansu. To je jedna stvar, ovako, komedija koja je obišla svet. I Suzana Petričić je zapravo, mislim, prosto neverovatno koliko sam vidovita u svojim kreativnim radovima. Ja kad sam napisala tu pesmu, ona je u stvari junakinja jednog reality show programa. Ali zapravo iza toga stoji jedna mnogo veća tema, da kažem, morvelijanska je to priča. Iako je sve vreme se smete i u pitanju je komedija, na kraju kad ima završi monolog, vi vidite da je to u pitanju jedna ozbiljna drama. I ona je dobila mnoge nagrade, dobila nagrade i u Moskvi na festivalu, i u Sarajevu, i igra je već sa velikim uspehom. Sad se verovatno bliži 200. predstava, to nije moja jedina predstava koja je doživjela toliko izvođenja. I Verica među šljivama, koja je 2000. godine izašla sa Cecom Bojković i imala, ja mislim, oko 200 izvođenja. A sada imam komediju Svlačenje, već nekoliko godina, koja je isto bila Kanada, Amerika, Australija. Znam, svuda. Da, i to je komedija, igraju Jelica Sretenović i Kaja Žutić i to je ovako super, prolazi kod publike. Da, vole ljudi, znam to. Znači, pričala je Jelica kad je bila kod mene u emisiji baš za tu predstavu i da je vole da je igraju. Da. Vole da je igraju mnogo i to je ono, super. Oseti se to, uvek se to oseti. I Suze su okej isto. Tako da ne. Oseti se koliko ansambl voli da igra predstavu. Ja uživam u tome kad to vidim. A mi, ja vrlo često putujem s njima. Dakle, ja sam jedini pisac koji putuje sa svojim glumcima, kad god mogu.
I onda napravimo neku vrstu, ja napravim neku vrstu, i uvek izađem na scenu, pozorim publiku, napravim neku malu književnu priču koja traje najmaksimum 10 minuta, nešto im odrecitujem i onda ide predstava. I to je ta stvarno divna sinergija, hoću da kažem kad putujemo, pogotovo sa suzama, to je nama kao ekskurzija. Zamislite kad toliko dugo putujete sa istim ljudima, mi smo kao porodica, sednemo u kombi i onda i po kiši i po snegu. Da, malo putujuće pozorište. Lepo i onda pozorište. Druženje, mogu da zamislim koliko anegdota imate sa putovanja. Je li ima nekih lepih? Naravno. Mogu da zamislim. Puno. Mogu da zamislim. E sad, naravno, tu su neke predstave, ali pišete nešto, neki komad, nešto novo, nešto što bi... Ne, ne pišem sad komad zato što pišem novi roman i pišem poeziju zato što nameravam da za sajam knjiga, pošto sam ja objavila zbirku poezije koja je rasprodata i koju svi traže, i sada ću za sajam knjiga objaviti sigurno novo izdanje dopunjeno. Dakle, da bude sa još mnogo novih pesama. Divno. Zbirka, a novi roman negde pred Novu godinu. Odlučno, super. Pa vi nestajete. Pa nestajete, zato što mislim, do sada je đavolja baštica i kad čovjek ne radi ništa. Mislim, ja i kad ne radim ovaj kreativni posao, radim druge kreativne poslove koji se zovu umesiti fenomenalan hleb, sašiti haljinu, pendžetirati cipele, zasaditi mikrobaštu, prošetati kuće, ošišati travnjak, izmisliti život, jer ranije mi je maksima moja, koju vidim danas svi citiraju, glasila: nije važno da budem u pravu, važno je da budem srećna, a sada moja nova maksima glasi: stvarnost nije dovoljna. Život mora da se izmišlja. Prema tome, mi moramo svakog dana, ako želimo da zadržimo taj plamičak smisla u svojim dušama i u glavama, mi svakog dana moramo malo da se potrudimo oko života. Jer stvarnost zapravo... faktografija života je ista za sve ljude, bez obzira na pol, na ukus, na obrazovanje, na novac, na društveni status, na istoriju, na geografiju. I ona je znala ovako: rođenje, škola, brak, dete, posao, penzija, smrt. Tako izgleda za sve ljude. Ne može biti ništa izvan te matrice. Ali onaj ko se samo osloni na stvarnost, on, nažalost, samo tu matricu i dobije. A mi koji smo na neki način došli do toga da na životu mora da se radi, mi dobijamo svašta. Da. I tako se živi. Pa jes. Znači, da izmišljaš lepotu i da je pronalaziš i da u toj interakciji pronalaziš i radost i da zaboravljaš na našu... Nažalost, biološku, filozofsku, egzistencijalnu konačnost u ovoj dimenziji, koja je strašna. A mislim da živimo u vreme kada mediji služe da nas učine što nesrećnijim, jer samo kao nesrećni, usamljeni pojedinci bit ćemo mnogo podložniji za manipulaciju bilo koje vrste, počev od manipulacije potrošačke civilizacije do raznih ideoloških politika. Znači, postajemo, vidite, radi se o jednom morbidnom robovlasništvu, čijeg smo svi deo. S tim što, na primjer, ja spadam u one robove koji razumeju šta nam se desilo, pa pokušavam da u okviru koordinatnog sistema koji je u skladu s mojim mogućnostima napravim da to lakše podnesem, da tu ideju o ropstvu. Znači, uzeta nam je sloboda, da kažem kako nam je uzeta sloboda. Znači, najvažniji resurs danas je slobodno vreme. I nama je veliki brat oteo slobodno vreme, a sada pametni ljudi otimaju svoje vreme od velikog brata. To znači isključiš televizor, to znači ne ideš u shopping molove, to znači ne pristaješ na to da ti neke budalesine koje prave milione tako što
stavljaju po 12 kila sala u guzice, javljaju kako moraš da živiš i koliko pare i cipela da imaš. Otpor prema velikom bratu, otpor prema tom otimanju slobode, otimanju vremena, prema diktatu ovog ili onog života je naravno pitanje pameti, a onda sa tim dolazi i integritet. Niko ne može da popije 100 galona šampanjca. Niko ne može da pojede 12 kila bifteka ni 17 jastoga. I svakog dana gde imaš jastoga, smuči odbiti se posle 3 dana. Prema tome, vrlo je malo potrebno čoveku od materijalnih stvari, a pravim herojima je to teritorija duha. Kad kažem teritorija, ne mislim na dvodimenzionalnost te teritorije, nego upravo na višedimenzionalnost te teritorije je u stvari jedino što treba da se osvaja. I zato se divim ljudima koji... Znate šta, pre neki dan sam videla, upoznala taksistu koja je po zanimanju bio, na primjer, inženjer u nekoj firmi. Rmbo je cijelog života za neku platu, ustoje 6 ujutru, imao šefa i kaže, moj život se, pa vole, pričaju sa mnom zato što ljudi su ukapirali to o čemu ja pričam, napokon. I kaže, i ja sam, ja kažem, kako je, kao taksaleja? A on kaže, šta kako bre, sam sam svoj gazda, a od toga koliko radim, uvek mogu da zaradim sebi za ono što mi je potrebno, da se osjećam dobro. Vidite, to je najveće bogatstvo. Nije bogatstvo koliko imam para, nego je najveće bogatstvo koliko se osjećam dobro. I sa čim sve možemo da se osjećamo dobro, to je pitanje. Ako ti je potrebno da porobiš 3 kontinenta da bi se osjećao dobro, ti si dečko u problemu. Ako ti je potrebno da nosiš gilja od pitona iz ne znam čijeg zoološkog vrta, isto si u problemu. Ako ti je problem, ako moraš da budeš u najskupljoj kafani na svetu i da svakog dana prošetaš novu maloletnicu sa pneumaticima, ti si u problemu, čoveče. Divim se ljudima kojima može da bude dobro, čak i u današnjem sivom danu, a sedu na klupu pored kono kontejnera, pod onih kesa za đubre, pokupe te kesice i da u samom tom činu skupljenja đubreta oko sebe pronađu lepotu i smisao. To su carevi. I evo imam priču. Pošto je ovo nekad, ja ne zatvaram usta. Neka, slobodno, pa ja uživam. Ali mi je bolje, trenutno mi je bolje. Jel bolje malo sad? Kako sam ušla besna od ovog vremena. Miro, pa ja kažem, to je energija. Gledaj sad, da ti objasnim samo. Ajde, slušaj. Da objasnim ljudima o čemu se radi. Znači, pametan čovek lekcije svakog dana uči. Odnosno, još jedna moja misla koju možeš i da zapišeš. Koja glasi ovako, život je genijalan za one koji su spremni da uče i pakao za one koji misle da sve znaju. A ja sam spremna da učim. Znači, trenutno učim kako se gaje microgreens. Učim kako se gaje biljke na vodi. Učim sve o samoniklom bilju. Učim razne lepote i YouTube, na kome ima mnogo gluposti, ima i toliko dobrih i zanimljivih stvari. I na srpskim kanalima i na stranim kanalima. Recimo da je to moj trenutni Cambridge. Svakog dana želim da naučim nešto novo. Dakle, ne učim samo sa YouTube-a ili iz oblasti koje me u ovom trenutku zanimaju, učim i od ljudi. I sad hoću da ispričam u ovoj... Također, veliki brat, otimati vreme, zauzimati pažnju, fokusirate na totalne nebitnosti, a ako sve to ne polazi za rukom, pa tu imamo mržnju. Zato će svi uvek da se uhvate. E, vidiš, u zemlji u kojoj vlada mržnja konstantno 30 godina, to je naša zemlja, ne vlada, nego se podstrekuje, jer je to model, tako, provereni iz drugih, mnogo većih demokratija, kako se to radi, jedna priča koja je totalno kontra toj mržnji ujedinila je Srbiju pa barem na nedlju dana. I tu priču sam pronašla ja. Naravno, dobre priče traže dobro pisanje. A to znači ovako, ja se javljam mojim komšijama
I svakom čoveku koga sretnem na ulici pa se sretnemo direktno, ovo kažem dobar dan. Mislim, to pitanje dobrog vaspitanja. I tako godinama jedan čistač ulica zvani Arse, meni ćao komšnici, ja kao ćao njemu i tako dalje. Prošle godine vraćala sam se iz Kalenca i on me sretne negde u Mačvozu. E ćao, o desi, kako sam ja srdečno, desi. On kaže, teo sam nešto da vas pita, malo ti, malo vi. Kaže, pratim samo Vladicu Jerotića i vas. Čistač ulica. Rom, da ne kažem ciganin, našim jezikom. Ja kažem, pitaj. On kaže, pa nešto ste jednom govorili, pa bi teo sad savjet, kako se nosite s tim kad vas ne prihvataju? Kažem, šta me boli uvo, bre, Arso, ja se samo okrenu na drugu stranu i krenem svojim tokom. Što pitaš? Pa mene niko ne prihvata. Pa kako bre, ko te ne prihvata? Sve s onom metlom stoji. Pa eto, kaže, ja imam 3 ispita, završim fakultet. Ciganin od 55 godina, na primjer, kome nikad niko nije dao šansu, čistač ulica. Ima 3 ispita, završi višu ekonomsku školu. Kaže, čitam 60 knjiga godišnje. Svi mi se smeju, deca mi se smeju, kažu, čale, šta će ti te knjige, kome to treba, žena mi se smeje, moji cigani mi se smeju, u gradskom saobraćaju mi se smeja. Kažem, Arso, dođe vamo, on čovjek odloži metlu, ti si moj heroj, ti si heroj Srbije, ovo je nešto najbolje ikad u životu, izustavim dečka da nas slika. Objavim tu priču u 5 rečenica na Instagramu i na Facebooku i znaš šta se desi? Sutradan, svi polude. Pa da. On postane zvezda. Ali to je priča fenomenalna. Ali čekaj, on postane zvezda. On je bio na svim televizijama, u svim novinama. Šta je najdivnije? Skupština grada. Eto, primjer, da kad daš nešto dobro, mali impuls. Ja to nisam uradila, ja sam to uradila zbog moje lične potrebe da pokažem, evo, svetlance u tami. A onda je Skupština grada, njega su pozvali, primio ga gradonačelnik. Dali su mu komplet knjiga, kožnom povezu Dostojevskog i dobio je posao u kancelariji. I gledaj sada. I svi smo lepili za njim. Međutim, ja njega više nisam videla, normalno, ne radi čovjek na ulici, ali svi njegovi ekipice iz gradskog saobraćaja, e, gde si Mirjana, kažem, vi ne čitate, pali bre od mene. To je dokaz kako knjiga... Ugledaj se na Arsu. Čitanje knjiga se isplati. I sada, kada sam imala moje književno veče za 8. mart u SKC-u, ulazim tamo na Boči ulaz jer sam davala neke intervjue i gomili ljudi, ko stoji, Arsa i Dono mi ružu. I ja. Kaže, nisam imao prilike. Ja kaže, Arsa, što si došao sada, rasplakaću se, nemoj bre, treba da recitujem posle. I onda sam rekla, evo ga, tamo vam je ljudi živi dokaz. Da to sa knjigama i sa čitanjem i sa radom u sebi, da to nikad nije uzaludno. Arsa je maknuo tamo sa Šankića, decu ga smestili, ono je bio vrisak u sali. Eto, to sam htjela da kažem. Znači, raditi na sebi, pronalaziti tu radost, činiti dobro. Ja, na primjer, činim dobro, ali ne da bi me neko hvalio, nego zbog mog unutrašnjeg osjećanja, ispunjenosti. Ja hranim, vrapce sam vratila u moju ulicu pod A, pod B, Senice. Šišam travnjak od cele ulice, ništa mi ne. Uvijek podignem kesu od džubreta ili papir. A i vozite se gradskim prevozom? A vozim se gradskim prevozom zato što je nemoguće ići u centar grada i uopšte nemam. Pa gledaj, ko se ne vozi gradski? Oni ko o sebi misli da je... Da, ne kapiram ni ja to. Vanzemunac. Naravno da se vozi... Čak što i meni je pre neki dan, ja idem gradskim prevozom i kao, ideš gradskim prevozom? Bože, glupost. Prože, kakve gluposti, pa što da ne... Naravno da idem, ovo je moj grad, svaki autobus je moj, bre, da objasnim ovima koji su došli iz Prčilavice pa moraju da idu taksijem. Ovo je moj grad i svaki grad je moj. I ja uopšte nemam problem, idem i peške i u patikama i živim jedan život kao svi normalni ljudi i želim da tako ostane i hvala, moram reći, moje porodici, mislim prvo na
tato i mamu, a onda i mojim sestrama i ovaj, našim ćerima. Mi smo jedna ženska familija. Pa to kod nas nikad nije bilo. Pa šta god da sam uradila u životu ja ili bilo ko od mojih sestara ili naša deca, to nikad nije bilo, e, ti si genije, ti si nego, bre, ko te pita, bre, pa to ti je u opisu posla da budeš vredan, radan, da nas ne peglaš i apsolutno da se ne hvališ. To je suština. To je suština. Nema hvala. Pa to naša, je suština. Ja ponekad kažem, e, nas mama nikad, ti nas bre, mama nikad nisi ni mazila ni hvalila, ona kaže. Da vam nešto fali. Možda niste mogli da porastete. Deca se... Fenomeno. Njena teorija je deca, to je naravno ona saturnijanska keva, kakve su sve naše keve. Ona je govorila uvijek, deca se maze i hvale dok spavaju. Ali je zato kao baka, znači, najnežnija, najdivnija i tako dalje. Ali ja ću kažem, da se vratim na najvažniju temu, kako živeti. To mi pitaju ljudi, pa nema recepta. Nema recepta. Ali, zašto žene žive duže od muškaraca? Evo, sad ću da vam objasnim. Zato što se u prirodi je žene da se nečim bavi. Rukama. Štrika, hekla, farba jaja, crta, popravlja, zavese, porube, deci čarape, mužu gaće. I žena lakše pronađe neki hobi. Znači, bolje ume da se zabavi žena. To je poenta. Da. A, ovaj, s druge strane, mislim, gledaj, od toliko obilja svega što nas okružuje, najveća epidemija današnjice je dosada. I u dosadi ljudi tako lako klonu. Da. Ne kaže se slučajno. Dosada, to je đavolja baštica. To znači, onog trenutka, ako nisi upalio televizor, ti misliš da je život besmislen i ne znaš šta će sa sobom. Pa onda fino su ti ponudili odmah da to rešiš, to svoje osjećanje besmisla, tako što će da uzmeš Prozak ili drogu ili alkohol ili ne znam ja što. Mislim, moja teorija je, idi peške svuda, gde god možeš peške, što više aktivnosti fizičke, ispotrudi se. Znači, uvek sam sebi reci, čekaj, ja biram. I najlepši dan neko može da bude potpuno siv i obrnuto. I najsivlji dan neko može da bude sunčan, zavisi. Nismo ti koji paletu s tim bojama držimo u našim rukama. Da, upravo, upravo to. Ali fenomenalna knjiga, to je Gospodin pogrešni. O egu, sujeti, pa imam svašta tu nekih interesantnih, onako, uvek vi dotaknete puno tema u jednom romanu i to mi je uvek fascinantno, da provučete gotovo sve aspekte odnosa i nekih onako tananih stvari. Uvek je ta neka linija tanka između toga. I to... Mislim, iako se... da kažemo, na fonu neke, uslovno govoreći, ljubavne priče, ali ljubavna priča je Biblija, ne? Ovaj, ja pokušavam da proučem neku važnu temu. Naravno, moji junaci se uvek bore da pronađu taj izgubljeni smisao života, da pobegnu od usamljenosti, da nađu neko ispunjenje, ali... Kao što je u romanu Gladi, na primjer, tema novac, u ovom romanu, Gospodin pogrešan, taj ego, taj narcizam savremene kulture ili, pa da kažemo, savremenih junaka, ne samo književnih ili filmskih ili pozorišnih, nego svih ljudi, jer svaki čovjek je danas junak sopstvene predstave s obzirom da društvene mreže su do te mere promovisale to ja pa ja pa ja. Tako da... Ali ovdje priča stvaralac i njegov ego. Koliko mi koji se bavimo ovim se palimo na same sebe. Da li smo mi svoja najveća izmišljotina, svoja najveća kreacija i u kojoj meri taj uspeh, aplauzi drugih i tako dalje, utiču na naše ruiniranje onog najdivnijeg božanskog u sebi što ima svaki čovjek.
To je knjiga o tome. Naravno, nisu slučajno uzeli da od toga prave seriju, jer tu ima toliko likova, da, to sam čuo, toliko žena. Da, austrijska. Australijska. Australijska. Da, možda ti, možda ti kao bilingvalni glumac, a da, neku ulogu tamo. Pa to bi lepo bilo. Mladoleksin. Mislite na mene. Ne, ja ne učestvujem u castingu. Mladoleksin za slikara. Može, mi ne samo jedan poziv vaš i sve rešava. Možda za nekog njegovog modela, jer on imao sve žene modele i jednog muškarca. Evo ga. Evo, ja sam spreman. Ja sam potpuno, ali to je lepo zato što su, vaši romani su, čini mi se, gotovo sve filmični. Yes. I oni potpuno meni, ja uvek kad čitam, ja već imam slike pred očima. E, to je najveći kompliment koji pisac može da dobije. Jel da? Da. Zato što znači da si toliko živopisno opisao i toliko tačno psihološki odredio junaka, da se tvoji čitaoci ubacuju sami u tvoju imaginaciju. Potpuno. Jer, pazi, zamisli da imaš knjigu u kojoj čitaš neke reči, nešto ti ulazi u glavu, a nisi u slici. To je nemoguće. Da. Opis postoji da bi ti napravio sliku. Jasno, da, baš to. Baš to, pa ne, upravo to. Jer ako nemam taj doživljaj, meni ništa ne znači. Da. Nešto mi propada. Ja se sećam kao devojčica, sam u dobrim knjigama, ja sam uvek nekako osjećala i neki miris. Mislim, koliko je to važno, da ti je um proizvede osjećajnu senzaciju. Zamisli koliko je to moćno. To je to. To je prava stvar. Da. To je prava stvar. I sad uvek, i tu ima, kaže, i dosta i nekih strahova. Koji je strah koji mi inače imamo, i taj odvezivanja od tih odnosa, od zaljubljivanja i tako dalje. I tu ima, uvek, čini mi se, provlačite taj moment. Naravno. Jer se vi plašite zaljubljivanja? Pa ja se uopšte ne plašim zaljubljivanja, ali takođe je to deo ovoga matriksa u kome živimo, indukovanje straha. Nama je strah indukovan, mi prosto ga dišemo zajedno sa vazduhom, a da toga uopšte nismo svesni. Znači, mediji nam indukuju strah i kažu plaši se raka, nesreće, avionske nesreće, tsunamija, rata, komšije, ove bakterije, one... Znači, neprestano se izmiri, jer uplašen čovek je pola čoveka. Da ne govorimo o strahu od zaljubljivanja. Strah od zaljubljivanja je u vezi sa jednom vrlo ozbiljnom kampanjom o uništavanju ideje o bliskosti, koja je deo projekta Velikog brata i potrošačke civilizacije. Da kažemo, prvo je krenulo sa uništavanjem hrišćanske vrednosti, porodice i na kraju uništavanje ideje o bliskosti, a ne može naravno ni biti govora o bliskosti u narcističkoj kulturi u kojoj je ja na prvom mestu, u kome je da li sam ovako ili ovako slikan važniji od toga šta sam ja u stvari, kako se osjećam. Tako. I onda ta okrenutost na spolja, naravno na taj uspeh, na javno, na odobravanje drugih, koje će nam doneti više para, pa će nas onda sa više para još više njih voleti. Pa i to ludno. Pa jeste. To je laž. A to upravo je ta jedna velika... A to je laž. Pa društvene mreže su jedna velika laž. Ne, ali... Mislim, ulažu u tom smislu kako ljudi zloupotrebe to da predstave sebe u potpuno drugom svetu. Ovako, kažemo, idemo od početka. Prvo, televizija je najveća laž. Sve što mi znamo je pogrešno. Mi moramo, ako smo duhovni ljudi, da počnemo sve da učimo iz početka. Sve što su nas učili je laž. Istorija, geografija, medicina, šta god hoćeš, je laž. Ali sve i sve i mnogo postoji stvari koje služe da nam skrenu pažnju ili da nas zbune. Da ne bismo nikada ukapirali kako je vrlo jednostavno i predivno živeti s malim ako imaš vremena i ako nisi sam. Ali oni su nas, oni kad kažem to je entitet jedan globalni, da. To je kultura, materijalizam, znači novac i telo, kad su te dve stvari najvažnije na svetu, novac i telo, logično je da će biti proterana bliskost, a na kraju vidi, to je u ljudskoj prirodi, je
da traži drugoga. Šta god da imaš, koliko god da si napravio, koliko god da te vole, ako nemaš nikoga, s kim ćeš to da podeliš, džaba ti. Da, ali to kažete vi, to mi je super. Kaže, samo jedino što tražim u muškarcu da je nasmejan i da je zadovoljan. Pa da. Pa to je, mislim... I to je, ali stvari, to je ovaj... Nasmejan čovek, to znači čovek koji je razumeo o čemu se radi, koji je naučio na vreme da razlikuje bitno od nebitnog i koji je onda zadovoljan sobom. Nebitno je čime se bavi. Dakle, videla sam, evo, Arsa je čovek zadovoljan sobom. Bio i onda dok je čistio ulicu. Da. Eto, to je... I ima toliko divnih ljudi. Kad je nesvaćen bio, bio je zadovoljan sobom. Pa ja znam priču o arhitekti iz New Yorka. Indus oženio se našom devojkom koja je doktor održivog razvoja, ne znam, Cambridge, jel, ne znam gde je to doktorirala. Živjeli su u New Yorku i onda su u jednom trenutku shvatili da imaju samo 2 sata dnevno da provedu zajedno sa svojim decom. Dali su otkaze i otišli u selo pored Smederevske Palanke na imanje njene prababe, obnovili kuću od blata. Njega su zvali iz New Yorka, iz biroa i rekli, jesi ti normalno, ti možda radiš i preko interneta. On kaže, da, mogu. Ali radit ću samo 3 meseca. On je kao, zašto? Kaže, zato što mi je toliko, ta 3 meseca mi obezbeđuju da živim genijalno s mojom porodicom ovde, a ostalo vreme provodim s njima. Želim da gledam kako mi deca rastu, kako raste jabuka, kruška i tako dalje. Film. Evo ga film. Da, potpuno. Znači, dečko je ukapirao, ali on je Indus. Znači, Indus ima malo to sklonost ka... Kako mi je kratka za emisija za vas? Pa to je nevjerovatno. Mnogo mi je kratka, već mi javljaju, a nervira me to, već mi javljaju da kratka. Ali moram još nešto, kako vam, evo, za sam kraj, ali to moram da vas pitam, jer ja uvek kad dođem u Beograd, meni je ovde lepo zato što se uželim i tako dalje. Beograd je, čini mi se, počeo da liči ne na onaj Beograd koji smo nekako imali. Nekako imam utisak, toliko se gradi, nemam ništa protiv toga. Stvarno nemam ništa protiv. Vi dolazite iz New Yorka... Da se gradi. Da. Nek se Beograd gradi, mene samo nervira što se, mislim... Ne znam, ali bi ja to umela bolje, sigurno ne bih. Svi su postali stručnjaci za sve, ali malo jesu haos i gužve. To mi je problem. A nemojte da se žalite, kao mi smo znali nešto, a sad ovi ne znaju ništa. Zato što nas to čini starijima. To sam provalila. Ono ranije, babe i dede uvek kažu, u naše vreme je bilo pa... To vraćanje na prošlost koje mi imamo generalno. Znači, živi sada i čekaj, imaju ove nove generacije pravo na svoje ideje i svoje viđenje. Ja volim Beograd, trospratnica. A moja čerka je arhitekta, ona kaže, ti ošte ne kapiraš, mama, gradovi rastu u visinu, ona voli solitere. Šta, ko sam ja? A druga, problem je... Mislim, društvene mreže, ali jes malo i srpski problem. Svi smo mi stručnjaci za sve. Tako da kad vidim da o asfaltu na ulici, kamenu, fudbalskoj reprezentaciji, repertoaru pozorišta, izložbi, modi, svako hoće da kaže... Nemam ništa, pričajte ljudi, ali niste stručnjaci, eto to je. Ne, ali isto neprihvatanje nečeg novog je drugačijeg, čini mi se. Mi imamo i taj problem. Uvijek kad je nešto drugačije, problem je da se naviknemo na nešto što... Dobro, svaka sredina. To je isto problem. Koja ima duboke korene, u principu teže prihvata ono što joj relativizuje dubinu tih korena. Amerika je zbog toga jedno... da kažem, hipermoderno društvo, upravo zato što nema korene i onda je lakše da bude društvo novina. Ima mnogih dobrih stvari, ima i mnogo loših stvari, ali naravno, ko smo mi da uređujemo svet? Mi možemo samo da uredimo svoju gajbu, ulaz, ono ispred zgrade i dok nam doseže moć do ćoška. Ali ako to svako od nas uredi i ovu baštu u svom srcu. E, to je jedina revolucija u koju ja verujem. Jedina u koju verujem je da pametni ljudi shvate i da počnu da preobražavaju svet, preobražavajući sebe na mikroplanu. I puno mikroplanova daje
makroplan. Tako. E, meni bi mogli da daju Nobelovu nagradu za uređenje. Ali bukvalno. Za uređenja sve. Ali bukvalno. Ovo je ipak, kažem, treća sreća, treće gostovanje, a najbolja emisija. A otko znam, možda sam udavila, momci. Ma ko je udavila, bilo meni, ja uživao, to je najvažnije. To je najvažnije. E, čitamo Gospodin pogrešni, čitamo mušku azbuku. Naravno. I očekamo, azbuku mog života. Azbuku mog života i čekamo novi roman. Da, i čekamo novi roman, ali uskoro izlazi i novo izdanje mog velikog hita Happy End, pa će biti novo izdanje Majke mi bajka. Tako da ćemo imati jednu malu, prelepu biblioteku novih izdanja, mojih malih sabranih dela, ali ono što je najlepše, pišem poeziju, slikam. Da. I šta me briga, bre? Ja kad bi se udavala sad ponovo, samo da evo završim ovdje. Slobodno, pa slobodno. Kad bi se udavala ponovo i davala oglas u novine, rekla bi, e, samo mi je toliko lako, meni stvarno malo treba. Meni malo treba. Pa taj čovjek samo mora ja biti može da pada kiša svakog dana u Beogradu i uzmem platno i kod mene sija sunce, kod mene je plaža. Sijesta, jastog, vino, vidio e sam to tu leto radim. Novo slika, fenomenal. To je posljednje, jel da? Da. Da, divno. Tako da, eto to. Nađete uvek ovaj, mene lepu zanimaciju. Mene bi u Americi uhapsili, jer ja ovo kad bi rekla tamo na televiziji, rekla bi ova nije normala. Žena, sruši nam ovo potrošačko, 100 pari cipela. Znači, ovo ono. I ove, šta je ono bilo? Ovi kod mene svi bili polu ludi kao u antičkoj Grčkoj, ono, slikali bi, pisali bi poeziju, svirali bi harfe, ljubili bi se, jeli malo, bavili se sportom. Ali jeli malo. Pa jeste. Jeli malo, pa nije baš, kuvate vi dobro. To ja kuvam dobro, ali... Posle svega što sam naučila, sad moram da kažem, vratila sam se jednostavnosti u kuhinju, znači dobar hleb koji ja napravim, pasta, leđero, light. I naravno, daščica ovolicka, dobro. To je za svakog stanovnika ovog podneblja ključna stvar. Da možda staviš u zadnji džep pantalona, imaš perorez i uvek ovolicko parče slanine ili kobaje, neke parče sira, beli luk i jedna rakica. U podne i deci. Ja vas obožavam. Ne znam da sam vam to rekao nekad da vas obožavam. Miro, mnogo vam hvala. Ma nema ja, na čemu hvala. Pa uživao sam. Pa uživao ja, sam. Ja u stvari, uživao cijeli, kad sam ja radila emisije, jedini znak da li sam na dobrom putu je bilo kad pogledam kamerman, neko su naspijani, to eto, je to. To je završena priča. Mnogo hvala, stvarno. Hvala i vam. Ja obožavam. Ajde. Eto, gledali ste 30 minuta za vaše predloge, sugestije, kritike, a možda koga biste volili da vidite u ovoj emisiji, to možete da uradite putem Facebooka Danijela Ča Show, a za sve one emisije koje niste pogledali, a želite, to možete da uradite putem YouTube-a, samo ukucajte 30 minuta i pogledajte stare emisije. Hvala što ste bili sa nama. Laku noć.